Ćao drugari! Ćao! Ovo je moja drugarica Ana. Ćao! Moje ime je Ana, a kako se ti zoveš? Ja se zovem Luka. Drago mi je, to je baš lepo ime. Mi ćemo danas da pričamo o pelenama i noši. Da li ti nosiš pelene ili piškiš i kakiš u nošu? Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu. Hej Ana, da li hoćeš da se igraš sa mnom? Da, hoću. Čega ćemo da se igramo? Znam. Hajde da sortiramo životinje, domaće i divlje. Da li želiš? Da, želim. Hajdemo. Zapamti, ako osjetiš nešto čudno u tvom stomaku, kaži mi, ja ću ti doneti nošu, pa onda možeš da probaš da piškiš ili kakiš u nošu. Važi Ksenija, kazat ću ti. Jedva čekam da naučim da piškim i kakim u nošu. Hajde da nastavimo da se igramo. Hajde! Ovo je jedan mali kuca. Da li ga vidiš? Da! Da li znaš da li je kuca domaća ili divlja životinja? Ja mislim da je kuca domaća životinja. A šta ti, drugaru, misliš? Ja mislim da je domaća. Tako je, kuca je domaća životinja. Koja je ovo životinja? To je zebra. I ona je divlja životinja. Tako je, Ana. To je krava. Da li je krava domaća ili divlja životinja? Sa leve strane su domaće, a sa desne strane su divlje životinje. Da li ti znaš da li je krava divlja ili domaća životinja? Ana, pomozi nam. Domaća. Bravo, krava je domaća životinja. Evo sada se pojavila jedna kokoška. Da li znaš da li je kokoška divlja ili domaća životinja? Ja mislim da je domaća. Tako je, kokoška je domaća životinja i one nam daju jaja. Evo je jedna žirafa. Da li ti znaš da li je žirafa divlja ili domaća životinja? Ja mislim da je to divlja životinja. Bravo, Ana, tako je. Žirafa je divlja životinja. Evo pojavila se još jedna životinja. Koja je ovo životinja? Pitam. Da li ti znaš koja je ovo životinja, drugaru? Lav. Tako je, ovo je lav. Ne zaboravi, sa leve strane su domaće životinje, a sa desne strane divlje. Gde lav pripada? Domaćim ili divljim životinjama? Divljim. Tako je. Lav je divlja životinja. Hvala.
na pomoći, drugaru. Hajdemo dalje. Koja je ovo životinja sada? Ovo je maca. Jedna pitoma, draga maca. Da li ti voliš mace, Ana? Da, maca je moja omiljena životinja. Dakle, da li maca ide u domaće ili u divlje životinje? Domaća. Gde? Domaća. Domaće. Tako je, bravo, drugaru. Koja je ovo životinja? Pomozi mi. Majmun, tako je. Da li znaš je li majmun domaća ili divlja životinja? Ja mislim da je majmun divlja životinja. Bravo, Ana, majmun jeste divlja životinja i zato ide sa desne strane. Evo je jedna ovca. Da li znaš je li ovca divlja ili domaća životinja? Ja mislim da je ovca divlja životinja. Ajde razmisli ponovo. Drugaru, da li ti znaš je li ovca divlja ili domaća životinja? Domaća. Ovca je domaća životinja, tako je. Ana, ovca nije divlja životinja. Ovca je domaća životinja i zato ćemo da je stavimo sa leve strane. Hej, Ksenija, ja mislim da mi se piški. Donesi mi nošu, daj mi moju nošu. Evo odmah ću ti doneti nošu. Hej, Ana, evo donela sam ti nošu. Pomoći će ti sa tvojom odećom, pa onda možeš da sedneš na nošu i da nastavimo da se igramo. Hvala ti! Ana je sela na nošu. Hajde sada da sačekamo i da vidimo da li će piškiti ili kakiti. U međuvremenu možemo da nastavimo da se igramo. Evo ga jedan nilski konj se pojavio. Ana, da li je nilski konj divlja ili domaća životinja? Ja mislim da je nilski konj domaća životinja. Šta ti misliš, drugaru? Da li je nilski konj divlja ili domaća životinja? Divlja. Koja? Divlja. Divlja životinja, tako je. Nilski konj je divlja životinja, Ana. U redu, nisam znala. Hvala ti na pomoći, drugaru. Dakle, nilski konj ide sa desne strane, zato što je to divlja životinja. Ana još uvijek sedi na noši i pokušava da piški ili kaki. Ana, kako napreduješ? Sedim već neko vreme. Mislim da je to bila lažna uzbuna. Mislim da mi se ni ne piški, a ni ne kaki. To je skroz u redu. Hajde da se obučemo, pa ćemo pokušati kasnije ponovo. Baži! Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu,
hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu. Jako je bitno da jednom kada skinemo pelene, da se ne vraćamo više na njih. Takođe je jako bitno prepoznati taj osjećaj u našem stomaku da nam se piški ili kaki. Ponekad bi nas zaboleo stomak ili bi jednostavno imali neki osjećaj kao da nešto hoće da iscuri ili izađe iz nas. Baš tada trebamo da zadržimo to u nama i da kažemo mami, tati ili nekoj odrasloj osobi da nam donese nošu ili da nas odvede do WC šolje i pomogne nam u to. Ako vam se nekada desi da se upiškite ili ukakite u gaće, to je sasvim normalno. Svakome se ponekada desi kada uči da ide na nošu. Ako se i tebi tako nešto desi, u redu je. Sledeći put možemo da malo više obratimo pažnju na taj osjećaj i onda možemo da kažemo mami, tati ili odrasloj osobi da vam donese nošu ili da vas odvede do WC šolje. Ksenija, imam osjećaj kao da mi je stomak pun, kao da imam potrebu da se ispraznim. Mislim da ti se piški ili kaki. Izdrži, odmah ću ti doneti nošu. Hej Ana, evo donela sam ti nošu. Pomoći će ti sa tvojom odećom, pa onda možeš da sedneš na nošu i da nastavimo da se igramo. Hvala ti. Šta ja to čujem? Mislim da sam piškila. Jej, Ana je piškila u nošu. Bravo Ana, svaka ti čast. Ana, kakav je osjećaj piškiti u nošu? Drugari, osjećaj je sjajan. Ponosim se sobom. Baš sam srećna što sam prvi put piškila u nošu. Pokušat ću da svaki sledeći put to uradim. Svaka čast i trebaš da se ponosiš sobom. I ja sam jako ponosna na tebe. Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Šta će meni ove pelene, to nose samo bebe. Svako dete ima svoju nošu, hoću i ja da na nju sednem. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ma, daj mi brzo nošu. Daj moju nošu, hoću moju nošu, ta, daj mi brzo nošu.